Opštinski budžet, odbori, stranke, skupština. Čini se da važne odluke o našim životima donose drugi. A gde si tu ti? Da bi neka ideja postala stvarnost, tvoje komšije od tebe očekuju da im pomogneš. Čekamo te 10. novembra u 12 časova na Gradskom trgu u Pirotu da podržiš ono do čega ti je stalo. Tvoja opština, tvoja odluka.